ponovo nećemo igrati Evropu, već sedmu ili osmu godinu za redom i to je to. A možda i prođu. Možda, dva divlja protivnika. Koja? Pa ima pa ja, tu dosta Milane, divljaka. Nema u, znači, u drugom krugu ja kvalifikacija za Ligu šampiona. Ma nema. Da ćemo živu. Pa taj šerif, merif, ti ne svi, Moldavija, Mandalija, odakle se sve zovu, Albanija, pa nemoj voli da ćemo pobediti prvaka Albanije. To je treći krug, Milane. Mi govorimo pa o drugom i prvom. Pa dobro. Ne, opasno je ti padne recimo Deportivo ili tako neko Španija.